Stojimo. Achtung, Achtung. Ovako, želim da se zahvalim velikom šefu što mi je omogućio razgovor sa mojom majkom. Žao mi je što nisam čula svog tatu, nešto se poremetilo. Ovim putem ga jako pozdravljam. Volim te puno, tata, i moju tetku. Tetka pošalje bajadere za rođendan. Za 8. mart možda si probaj svoje bajadere. Može neko sorte, naravno, ako nije problem. Želim da pozdravim moju Vanju, koju sam videla isto na snimku, smršaj, budi na dijeti, videla sam da nisi i dalje smršala. Jeste, smršala je dosta. Jeste, ali ne toliko kako ja. Dobro smršavi nego za Novu godinu. Dobro, trenira dijeta. Hvala za moju čeru, moju malu debelu kupnicu, koja je danas čula moje glase, donala mi igračke su da je bacim. Ne brin se čeru, samo još malo pa ćemo se igrati ti ja. Mamo, volim te najviše na svetu, mnogo si lepa, hvala ti na svemu što si mi danas rekla, obećavam ti više nema depresije i